retko koja žena će se latiti takozvanih muških poslova. Ipak jednoj devojci iz Velikih Crljana težak fizički rad ne predstavlja nikakav problem. Među većinom muških radnika u rudarskom basenu Kolubara, ispod maske za zavarivanje krije se Jelena Aćimović. Verovali ili ne, jedan od najboljih zavarivača na svetu. Gde god da se pojavim, neko me prepozna i kao, kako baš time da se baviš? Pa otkud baš ti u tome? Rekao, sudbina me odvela na tu stranu i to je to. Ovo nije uopšte čist posao, baš naprotiv prljav je. Kao što vidite, zagušljivo je, toplota je preogromna. Kada je zima, onda je stvarno hladno, pa onda radimo duplo više zato što time možemo da se zagrijemo. Ali eto, mislim, svi se čude zato što baš je težak posao i prljav i to, a ja ono, ne odustajem od toga, iskreno ne želim da odustanem. A što voliš ti kod ovog posla? Pa iskreno volim što mogu nešto dobro da doprinesem, da uradim nešto korisno, da svoje dve ruke napravim nešto. To mi baš ono pričinjava neko zadovoljstvo. A što su ti rekli kolege kad si došla ovdje? Pa šta će ti to, ne treba ti to, teško je to, ti si žensko. Mislim, ja njih razumijem, ipak to je zračenje i svašta nešto. Ali šta da se radi kada me sudbina odvela na tu stranu i... Ja kad sam nju prvi put vidio ovdje, vidio sam da je ona nije za ovdje, po njena lepota i ovo sve je za modne piste, ali ona je odabrala taj smjer i našla je sebe u ovome. Radimo maltene od prvih njenih koraka, ovdje je dolazila na obuku kad je išla na takmičenje kao školarac i tako da je se namestilo, tako da je došla ponovo ovdje kod mene gdje smo proveli dvije godine zajedno prakse neke za pripreme za takmičenje. I tako je ispalo da je došla ponovo na svoje radno mjesto gdje je bila kao učenik i stvarno sam zadovoljan sa njom i kao učenik, a i sad kao majstor. Ona nije uplašena nikad bila, a iz početka je ona bilo malo odradi nešto, ma dosta je, ne mogu više, ajmo, kad je počinjala, ali onda je već počinje kad je vidjela da ovaj posao je vrednuje se nekako, da ga kažem, najbrže, jer tu dolazi i atesti se polažu sve i onda se dobijaju koeficijenti i nekako najbrže se napreduje sa tim, sa ovim poslom i onda je ona to prihvatila dosta ozbiljno i svaki posao koji se da, odradi ga profesionalno. Ja se stvarno izvinjavam, ali moram da skinem ovo previše vrućina. Neobično biti žena u jednom muškom poslu. Pa ne znam. Ne znam kako da odgovorim. Meni, na primjer, eto, navikla sam se dosta puta kada ja počnem da pričam o ovim muškim poslovima i to, i onda kao, joj Bože, ja sam muškarač. Nikad nisam imala ni volju, ni želju, niti sam nekada razmišljala o ovom zanimanju. Upisala sam školu tu, eto, sasvim slučajno. I eto, ispostavilo se da uopšte nisam pogrešila, nikad meni nije palo na pamet, ej, hoću ja da budem zavarivač. Dosta puta su kući radili nešto tako, meni nijednog trenutka nije palo na pamet da ja budem tu da gledam, a kamoli nešto. Čak što više plašila sam se tog aparata i to kada te var uhvati, ono, oči i to. A jel neko nekad sumnja u tebe zato što si žena? Pa... mogu vam reći da jeste. Bilo je dosta primjera i kada sam počela da radim, dolazili su da gledaju da li ja stvarno znam nešto da uradim i onda kada uradim onda se oni oduševe kao joj, kao stvarno znaš? Pa normalno da znam. I kod muškaraca sujeta postoji, pogotovo kad dođe devojka. Nije ona prva devojka koja je došla ovdje. Bilo je tu varioca i prije nje i bit će ih vjerojatno i još. Ali svi su je prihvatili jer takva je ona. Takva je došla je i svi su je prihvatili, ja mislim stvarno i ona može to sama da potvrdi. Pokazala se na poslu da je ravnopravna. A ti možeš sebe da zamisliš sad u ovom trenutku nekom drugom poslu? Pa iskreno ne bih mogla. Ne znam zašto, zato što sam se navikla i sve to, ne bih mogla da zamislim da ja radim neki čist posao.
ne delim poslove na muške i ženske, znači ako mogu nešto da uradim, nebitno je, ja ću to da uradim, uopšte mi nešto ne predstavlja neki problem. Čak mi je zanimljivije da radim muške poslove nego ženske. Pranje sudova nikako. Ovde? Radi sve u kući, što treba, znači, kad nam je potrebna veća radna stvar, kako treba sve to zavari, zavari, ako radimo nešto u građevini, tu je da nam doda, da pretera kolica, znači, tako, uvek je uz nas, kad je mobilišeno. Uglavnom se dive ljudi, bili smo na majstori, radili smo ovde fasade, zidanja, nekakve pokrivanja, stare kuće dole, ovaj, i uglavnom svi su se majstori divili i nisam mogu da vjeruju da žensko dete barabar je sa nama uvijek, da preteraj jednu kolica, doteraj malter ili beton ili tako nešto. Ponekad uradim nešto što se tiče tih ženskih poslova, ali to je baš rijetko, ali kada se radi muški poslovi, za to sam uvek. A ti mama zamera? A malo se ljuti, ali ovo nema veze. Kada si rekla svojima, mama, tata, ja želim da budem zavarivač. Kakve su reakcije bile? Pa, kada sam upisala taj smjer, znali su šta želim da budem policajac i onda trebala mi je bilo koja četvorogodišnja škola. Prihvatili su to ono, skroz normalno. Da bi posle ono, druga godina ili treća, ne sjećam se tačno, počelo to za takmičenja, ja sam došla kući i rekla tati, uradila sam prvi zavar i ono je dobro, on mi nije verovao. Da bi počele te priče što se tiče takmičenja i on mi i dalje nije verovao. I onda, nemam pojma, kada su ga pozvali na roditeljski, kad smo trebali da idemo u Slovačku, na to prvo evropsko takmičenje, tek je tada bio siguran da stvarno znam to da radim i tad je on baš bio ubeđen da govorim istinu. To je bilo 32 zemlje, 600 takmičara. Bukvalno sam se pojavila kao jedina Evropljanka. Takođe, takmičenje je trajalo 3 dana. Ja sam bila taj prvi dan. I bukvalno dok sam radila tamo, glavna kineska televizija snimala me i cijel dan sam ja bila na tom njihovom glavnom programu. Da bi ono, obilazili oko mene, slikali me kada sam završila te ploče nakon 3 sata rada. Stavili su na neka kolica i to su ono bukvalno odvezli tamo u neku prostoriju, označili moje i kako su krenuli, onda su svi potrčali, oni što se nisu takmičili taj dan, da vide da li sam ja nešto radila, da li sam znala nešto da uradim, i onda kao gledaju mene onako baš začuđeno. Bukvalno treba da krenemo i kažu kao profesore kad idemo, kaže kad se Jelka islika. Znači ja stanem i dođu iza mene i kao, znaš, pokazuju telefon. Ja znam koliko je sati i kad stane jedan, eto još njih 50. Znači, sva 3 dana ja koja što radi, ja sam se slikala. Da bi neki Belorusi napravili foru kao, ali to je bilo pred kraj kada sam se bukvalno sa svima islikala. Napravili su foru kao, nemam pojma, slikanje, ne znam ja koju je cifru stavio i kao stali pored mene i drže to. Se plašite sada dok radi, ipak radi opasan posao, da kažem? Pa ne volim što je varijas, mislim. Milo mi je samo što je mogla uspjela da se zaposle, ali što se tiče tog posla, to je težak posao i to zračenje i to, ali vremenom neka se doškoluje, neka se prebacuje, neka bitno je da je se zaposlila. I to je i njena najveća želja bila se zaposli, da ima svoj posao i svoju platu, svako voli da ima svoj život. Ali kažete nekad ti si ćerko, tati i sin. To je obavezno, to je, kad je veselje, to je uvijek. Gdje vidiš sebe za 10 godina? Pa nemam pojma, u Srbiji želim da ostanem, to svakako. Poslom u Kolubari sam stvarno zadovoljna i nadam se da ću po tom pitanju tu napredovati.